5. aprila takođe u tokom na jednoj dužoj sednici promenjeni su zapisnici, ispravljeni su zapisnici na 128 biračkih mesta. To je urađeno na jedan veoma netransparentan način. Članovi gradske izborne komisije su dobili te ispravke i onda se insistiralo da se odmah glasa o tome 128 puta bez nekog čitanja i gledanja. I naravno, tada su napravljene ponovo nekakve greške, sada već u tim ispravljenim zapisnicima. Oni su, ta rešenja su postavljena na sajt umesto zapisnika koji su skenirani, dakle na sajt Republičke izborne komisije. Zatim su ljudi koji su sa tih biračkih mesta i kontrolori pogledali to i primetili su da tu postoje neke zaista velike greške, u smislu da je negde dodato čak 600 glasova, ne znam, SPS-u ili 40 glasova nekoj drugoj listi. Kada je to shvaćeno, onda je za sinoć u 23 sata hitno zakazana sednica, na kojoj smo prvo usvajali ispravke, odnosno usvajali smo rešenja o ispravljanju, rešenja o ispravljanju zapisnika. Dakle, dupla neke ispravke, a to je naravno posledica tog netransparentnog i zbrzanog rada i tih nekih ogromnih grešaka. Tako da će sada na tim biračkim mestima biti objavljena neki treći rezultati i zaista pitanje je šta će dalje biti. Poništeno je do sada glasanje na svega 4 mesta i čini mi se da je intencija većine u gradskoj izbornoj komisiji, a nažalost, iako to ne bi tako trebalo da funkcioniše, u gradskoj izbornoj komisiji postoji vladajuća većina i postoji opoziciona manjina. Želja većine je da se više izgleda ni jedno biračko mesto ne poništi, da se samo na ovih 4 izbori ponove, što onda ne bi moglo da utiče zapravo na promenu nekih rezultata po kojima bi verovatno vladajuća većina imala minimalnu većinu odbornika od 56 prema 54. Kao što ste vi rekli, usvajan je sinoć izveštaj o kontroli zapisnika na predlog dve liste, dakle dve liste, to je lista Ajmo ljudi i lista Ujedinjeni za pobedu Beograda. Te liste su tražile da se izvrši uvid u 5% praktično vreća sa materijalom, da se to ponovo prebroji. To je jedna mogućnost koju novi zakon predviđa i te liste su iskoristile tu mogućnost i to je brojano, dakle, u noći između 7. i 8. aprila. Dakle, veoma dugo je to trajalo jer se brojalo 5% je negde, ja mislim, 58 tih vreća. Formirana je komisija od 12 članova gradske izborne komisije iz predstavnici različitih lista i oni su to brojali. Po tom zapisniku pronađeno je u 15 tih vreća, pronađene su razlike, dakle razlikuje se materijal, broj listića i sve ono što se nalazi u toj vreći, razlikuje se od onoga što stoji u zapisniku. Tako da smo onda sinoć usvajali i novih 15 rešenja o ispravljanju zapisnika. Dakle, odbijen je predlog, to je bio moj predlog, da se glasanje na tim biračkim mestima poništi, jer da nisu otvarane te vreće, ne bismo ni znali koji je pravi rezultat u njima. Umesto toga, vladajuća većina je preglasala nas i odlučili su da se na 15 mesta zapravo sada ponovo promene zapisnici, da se tu promene cifre, nije ovoliko nego je onoliko i da se na taj način kao isprave ti rezultati. Međutim, ovo ukazuje na jednu veoma interesantnu stvar. Pogledajte, ukoliko u 5% otvorenih vreća imamo 15 pogrešnih izbranih rezultata, dakle 15 razlika, onda to znači da bi, ako je to prosjek, u 50% imali 150 pogrešno izbrojanih biračkih mesta. U 100% bismo imali 300. A to otprilike se poklapa sa brojem prigovora koji su do sada stigli. Do sada je stiglo oko 350 prigovora. To je, znate, trećina od ukupnog broja biračkih mesta. O tim prigovorima Gradska izborna komisija mora da odluči u roku 72 sata, 3 dana. Treći dan je već došao. I do večera su 20 časova, kada ističe taj rok od 72 sata, trebalo bi odlučiti o svih 350 prigovora.
iz onoga što se događalo na sednici, može se zaključiti da većina, jel da, vladajuća ima nameru da odbije svih tih 350 prigovora, odnosno da ni na jednom mestu ne odluči o ponavljanju glasanja, i mislim da oni to nameravaju da urade na taj način da se sada otvori i tih 350 vreća, da se to ponovo broji, pa ako se nađe neka razlika, da se opet uradi ispravka zapisnika, i ko zna do kog će to onda rezultata da dođe i koji su zapravo rezultati glasanja Beograđana, to ne znam kada ćemo znati. Mislim da je teško, odnosno nemoguće, da se onda u roku koji je predviđen od 72 sata, jer smo već dobar deo tog roka potrošili, da se donesu ta rešenja, i ja ne znam da li je to zakonito uopšte moguće. Mi smo naravno predložili da se ne otvaraju vreće i da se to ponovo ne broji, već da se odlučuje prema onome što u prigovorima piše, jer mnogi prigovori se u stvari i ne odnose na ono što se nalazi u vrećama sa glasačkim listićima, već na razne nepravilnosti druge na samom biračkom mestu, u procesu glasanja, u glasanju van biračkog mesta, greške u potvrdama o biračkom pravu i slično. Međutim, kažem vam, nažalost, ne radi se, imam utisak da se u ovoj gradskoj izbornoj komisiji ne radi po zakonu i po nekom logici, već se samo ide na preglasavanje koga ima više, koga ima manje, i svi predlozi opozicije se odbijaju i izglasava se zapravo izmena onoga što su birački odbori izbrojali. Pristiglo je još oko 120, ja mislim, zapisnika, bit će gotovo 500, 400 i ne znam 80, to su prigovori za originalne zapisnike, već na rešenja o ispravljanju zapisnika, ovih 128 o kojima sam govorio, tako da će broj prigovora biti ukupno oko 500, što je zgotovo polovina ukupnog broja biračkih mesta, pa to možda dovoljno govori koliko je ovaj izborni proces zapravo kompromitovan i koliko je on loše sproveden i koliko će biti, izgleda, veoma teško zaista utvrditi kako su građani Beograda glasali. A u kontekstu regularnosti izbora, šta to onda praktično znači ukoliko je toliko veliki broj biračkih mesta u kojima postoje sumnje u neke nepravilnosti? Ako situacija ostane ovakva kakva jeste, to jest ako Gradska izborna komisija odluči tako kako većina u njoj želi? Pa, pazite, ja ću vam reći da ja sam prvi put u Gradskoj izbornoj komisiji, ja sam ranije uvijek bio kandidat, i znao sam da ima nekih nepravilnosti, da ima tako nekih loših stvari na izborima, ali zaista nisam očekivao ovakvo stanje. Mene su neki pitali, i moji ovde komšije i sugrađani, kako to da u Beogradu ima 500 prigovora i da ima toliko nepravilnosti, a nije ranije bilo ili nema na drugim nekim opštinama. Ja mislim da smo tome krivi i mi, opozicioni predstavnici, jer pošto je rezultat u Beogradu tesan i pošto je svaki glas važan, mislim da smo mi malo aktivnije, agresivnije, pažljivije pristupili izbornoj kontroli. Pogledali smo, dakle, sve primedbe, prigovore, sva biračka mesta, šta se događalo, i zapravo smo malo dublje zakopali u taj truli izborni sistem, moram to da kažem, koji mi imamo. Jer ukoliko imate toliki broj nepravilnosti, mislim da sad ja vama ne nabrajam šta se tu sve događa, znači od nekakvih birača koji su upisani na adrese na kojima nismo, do broja listića, pazite, oko 7000 glasačkih listića koji su dati, znači, u ruke glasačima, tih listića nema, oni nisu ubačeni u kutije. Neko izneo ili ih je neko uzeo. Dakle, to je ogroman broj, 7000 listića, zato što trećina tog broja bi već bila dovoljna da jedna lista opoziciona koja nije prešla cenzus pređe cenzus, što bi strahovito promenilo izborne rezultate. Znači, da ne govorimo o beleženju birača, ko je došao na biračko mesto, ko nije došao na biračko mesto, znate, to, ja sam to lično video na biračkim mestima, ovakve papire na kojima se obeležavaju brojevi.
a onda se to javlja ljudima izvan biračkog mesta koji imaju birački spisak sa numerisan, što ne bi smelo da imaju niko osim biračkog odbora, i onda oni zatim idu po kućama i građane pozivaju, odnosno prozivaju zašto nisu izašli na izbore, pa niste izašli na izbore, izvolite u naš crni automobil bez tablica da vas mi odvezemo. Sad malo karikiram, ali ne toliko. Meni je jedan kolega iz Napredne stranke rekao da je to legitimno. To nije legitimno, razumete? Mislim, ovo je zakon o lokalnim izborima, njegova prva strana. Ja sam onda zaokružio član 4 koji kaže niko nema pravo da sprečava ili primorava birača da glasa, da ga poziva na odgovornost zbog toga što je glasao ili što nije glasao i da od njega traži da se izjasni za koga je glasao ili zašto nije glasao. To je zabranjeno zakonom, a to se radi na praktično svim biračkim mestima u Srbiji, razumete? Dakle, postoji još jedna stvar oko tog brojanja tih vreća koje se planira za večera, znači da se otvori 350 vreća da bi se preko toga praktično ne prihvatili prigovori i ne ponovilo ni jedno biračko mesto. Te vreće već 5-6 dana i noći stoje u zgradi gradske uprave i nad njima kontrolu ima isključivo vlast. Dakle, opozicija nema načina da motri na te vreće da ih čuva. One su zatvorene nekakvim plastičnim vezicama, zatvornicama koje nisu dovoljno čvrste i koje se mogu razlobaviti. Na kraju krajeva one se mogu nabaviti i verovatno kupiti tamo gde su i te kupljene sa istim brojem i bar kodom. To niko ne kontroliše. Tako da, znate, oni se ljute, vi nemate u nas poverenja. Pa nemamo, dakle, demokratija se zasniva na nepoverenju. Razumete, znači ukoliko ukoliko postoji mogućnost, onda postoji sumnja. Tako da ja mislim da nema nikakve potrebe sada to brojati posle 5-6 dana kada je to u njihovom posjedu, nego treba jednostavno postupiti po tim prigovorima, pa tamo gde je prigovor zaista postoje elementi da se biračko mesto poništi, da se poništi. Mi mislimo da se izbori moraju poništiti na velikom broju mesta. Praktično je integritet ovih izbora u Beogradu, kada se malo zagrebe, potpuno poremećen, i ja mislim da je tako zapravo i u čitavoj Srbiji. U Beogradu smo samo eto malo više obratili na to pažnju i to je jako loše za ovu državu, jako loše za građane. Tužno je da mi imamo ovakve izbore na kojima zapravo ne možemo da utvrdimo kakva je volja građana. Mislim da su potrebne ozbiljne izmene u izbornim zakonima, ne ove formalne i kobajagi nekakvi pregovori, nego ozbiljne izmene u izbornim zakonima, jer je naš izborni sistem, i to sam se sada lično uverio, potpuno iskrivljen i poremećen u tom pravcu da vladajuća partija mora uvek da dobije izbore na svim mestima, u svim opštinama, na svim nivoima, u svim mesnim zajednicama, a to, znate, nisu demokratski izbori, to nije odlika demokratske zemlje. Rekli ste da je vremena malo, a da je posla mnogo ukoliko bi se radilo ovo sve što ste navodili. Pa kada onda možemo da očekujemo da saznamo na koliko biračkih mesta u Beogradu će biti ponovljeni izbori? Pa znate šta, ja ne razumem ovo dugovlačenje. Ako ima zakonski rok da se odgovori na prigovore, 72 sata, a oni su najavili da će sednica početi tek večeras u 18 časova, znači u 70. satu, mi ne možemo da usvojimo 350 rešenja za 2 sata. Dakle, namerno se odugovlači, probijaju se rokovi, ne znam zašto, ne znam šta se čeka. Evo vidim da Republička izborna komisija je već zakazala ponovljene izbore na velikom broju mesta. Vidim da oni drže konferencije za štampu, da oni obaveštavaju javnost, da se svi njihovi zapisnici nalaze na njihovom sajtu, da postoje direktan prenos. Gradska izborna komisija radi u potpunom mraku. Nema na sajtu zapisnika. Mi smo do sada održali 22 sednice, da sad ja ne bih objašnjavao. Svako bi trebalo da može u zapisnicima da vidi ko je šta govorio, ko je šta predložio, kako se glasalo. Tih zapisnika na internetu nema. Ja sam tražio da se oni postave ili na sajt GIK-a ili RIK-a. Ja se nadam da će to biti učinjeno danas, pa da svako može da pročita i da vidi šta se dešava u stvari u Gradskoj izbornoj komisiji koja radi, tamo nikada nema novinara, predsednik Gradske izborne komisije se ne obraća javnosti, znači nešto se krije, nešto se dešava,
i mislim da je, da je jednostavno cilj da se nekako po svaku cenu ipak pobedi u Beogradu, iako mi se čini da to nije bila volja građana. Gospodine Alimpiću, hvala vam što ste govorili za N1 i za gledaoce Novog dana. Bio je ovo Zoran Alimpić, član Gradske izborne komisije.